Reality elita koja 24 sata dnevno prati dešavanja u zatvorenom studiju u Šimanovcima svakodnevno donosi nove izazove za svoje učesnike. Svakog radnog dana organizuje se anketa tokom kojih učesnici moraju bez zadrške i direktno da biraju tri osobe prema unapred zadatom kriterijumu. Današnja anketa donela je poseban obrt jer je stiglo pismo od produkcije sa specifičnim zahtevom izazivajući napetost među zadrugarima koji se spremaju da svoje izbore saopšte pred kamerama. Draga elito, kroz zajednički život ste se dovoljno upoznali i znate šta jedno drugim mislite. Tako se nadamo da ćete i danas biti iskreni, a birat ćete najpožrtvovaniju osobu eliti. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Anđeli Đuričić je pao najteži zadatak od svih, a to je da prva od svih odabere ko je po njoj najpožrtvovanije. Moram da kažem iskreno da je Gastos prema meni jako pažljiv i dobar. Moram da ga stavim na prvo mesto. Drugo mesto moram birati realne i reći da je Ša jako požrtvovan. Treće mesto bebica, rekla je Anđela. Anđela je očigledno izabrala muškarce koji brinu o svojim partnerkama. Moram da se složim s Anđelom, ali i da navedem i Daču, rekao je Najo. Broj 1 je Lepi Mića, on je toliko požrtvovan sve ove godine. Drugo mesto je Slađe Lazić i treće mesto Munja. Ako fali kašika, tu je šta god treba je tu, rekao je Kadra. Ja ću navesti sve majke koje su ovde ušle da se bore za svoju decu. Onda Stefana koji je ostavio devojku napolju. Navešću Aleksandru Miljanu, rekao je Gruja. Moram da navedem Gastosa, skoro nisam videla da se neko tako ponaša prema devojci. Moram da navedem i Ša i Bebicu, ali i Terzu i Munju, rekla je Milena. Ja ću navesti tri Nenada, sve trojica su jako požrtvovana, rekla je Teodora. Ja ću navesti Lepog Miću jer je on jako požrtvovan za reality, rekao je Nenad Ćubić. Mića je godinama odan svoje ženi, pa onda i nama. Drugo mesto su mi Terza, a treće mesto Ša i Miona. Ovu odanost i požrtvovanost vidim prvi put, rekla je Mrvica.